Kretanje u garu. Jo. Gard. Samo skinu čarapu. Što se rekao još malo. Ovo sam skinu čarapu, da gledaš i kljuzit ćeš tu, ne da Bože i... Eto. Znači, kretanje dan za 4 Njim. Kreće. Slobodno. Ulaziš 4 za sebe, ne moraš da povezuj. I stani. Okrenite. Isto tako. Idi, ajde, kreć, dobro, 4 puta uradi, to je malo. Uradi i taj... Radite da dvojice. Joj i... Hop. Hojde tebi. Nemoj mi reći, ti mi. Ugači nogu tako. Okreti hiti. Ovdje se zato da se Ovo je biti jako žitimo vaše. Ali slobodno tako, dišite slobodno, ovdje na špinu. Dobro, okrenite. I sigati sam. Nema veze. Tako radi, tebe kako god. Ovo je zvuči jako žuti manj ključ. Diši. Šuto džako manj ključ. Tako da. Aši manj gdje, ovo je biti jako žuti. Ne liježi slopno. Dobro, opet. I još jedan čekaj. Ovo je žuti jako žuti znak. Trikova, 1, 2, 3, kreći. 1, 2, 3. Ajde. Okej. Krenite se bre. Jo. Red.